Teško je, recimo, opisati povezanost ovih mladih ljudi i karatea. Zato će slika više govoriti od reporterskih reči. Njihova sreća može se meriti jedino sa onom Angeline Topić ili Adriane Vilagoš. Ovo je utisak ekipe televizije Pomoravlje koja je u nekoliko kadrova zabeležila prvi vidovdanski karate turnir u organizaciji karate kluba Knez Lazar i pod pokroviteljstvom opštine Ćuprija. Velika nam je čast i nadamo se da će sledeće godine biti to još u većem broju i hteo bih da se zahvalim lokalnoj samoupravi bez koje opštine Ćuprija, bez koje mi ne bismo uspeli da organizujemo ovo takmičenje. Ovo je turnir C kategorije, zato što mi prvi put organizujemo, ovo je naš prvi turnir u Ćupriji, ali nadam se kako će vreme prolaziti, tako će i rangiranje tog takmičenja biti sve bolje. Pa nadamo se da će biti uspešni kao i do sada. Imamo 23 takmičara, tako da očekujemo puno medalja. Učestvovalo je 150 takmičara iz 15 klubova od poletaraca do seniora u obe konkurencije iz svih krajeva Srbije. Klub iz Ćuprije je dobar klub, njega pratimo i na prvenstvima Srbije i ima i zavidne rezultate. Kada merimo neko prošlo vreme u odnosu na ovo danas, kakav je karate u Srbiji? Pa dobar je karate, samo što je nekad bilo mnogo više seniora, takmičili su se od 15. godine pa dalje, a sad najviše ima dece. To je jedino razlika. U ono vreme, uporedimo Srbiju i svet? Pa boga mi, u vrhu smo. U vrhu smo? U vrhu smo. Ko nas izdvaja? Po čemu se izdvajamo? Pa imamo dobre rezultate, imamo dobre i takmičare i medalje sa evropskih i svetskih takmičara. Kasija iz Ćuprije i Vuk iz Bora su poletarci i najmlađi učesnici turnira. Kasija Kunovska je prekaljeni borac sa pregrštom medalja i nedavno smo je upoznali predstavljajući karate klub i ovaj turnir. Vuk iz Bora kaže da već 3 godine trenira karate, iako stoji bos na parketu, nije mu hladno. Kaže da je čuo za Bruce Lee-a, ali da još uvek nije gledao njegove filmove. Jao, što ti lepo stoji taj kimono. Smeškaš se, znači stvarno ti lepo stoji taj kimono. Da. Jel? Dobro. Da. A kako su našli broj za tebe? Ne znam. Ne znaš. A koliko godina imaš? 5. 5. I treniraš karate? Da. Od juče ili od pre 2-3 godine? Od 2-3 godine. Pre 2-3 godine? Da. Pa ti nisi znao ni da govoriš, a već si bio karatista? Da. Verovatno. Dobro. I imaš ovde sad 2 pojasa, objasni mi. Je li to da ti ne padne kimono nosiš? Da. A je li ti hladno na nogama, kaži mi? Nije? Ne. Stvarno? Kako se zoveš? Vuk. Da budeš danas prvi, je li važi? Da. Svaka čast. A evo drugar do tebe. Ti si stariji malo? Da. Kako se takmičiš danas, u čemu? U katama. U katama. Ko je najbolja kata, koji znaš? Pa, tek je kušovim. Ti kako se zoveš? Mihajlo. Je li on trener? Da. Je li strog? Ne. Nije? Nije. Je li te naučio svemu što znaš o karateu? Da. Koliko ti godina imaš? 10. 10. I već je reprezentativac? Da. I pobeđuješ gde god dođeš? Da. Kako će biti danas u Ćupriji? Pa nadam se najboljem. Dobro, a u čemu se takmičiš? I u katama i u borbama. Gde si bolji? Ne zna se. Ne zna se gde si bolji. Znači 2 zlatne dana za tebe. Da. Kako se zoveš? Uroš. Svaka čast, živi. Devojčice iz Varvarina su nam rekle da karate najbolje uspeva pored Morave. One su članice karate kluba Temnić. Ko je starija od vas dve? Ja, Ana. Koliko godina imaš? Imam 12 godina. 12 godina, od kada treniraš? Od prvog razreda, 6 godina. Prvog razreda, 6-7 godina, dobro. Zašto baš karate, kaži mi? Uvijek sam se divila karate sportu i bio mi baš nekako uzbudljiv i zabavan. Ti imaš plavi pa, a zašto imaš i crveni? Pa zato što se takmičim. A, to je oznaka za takmičara, dobro. A kako se zoveš? Dunja Šelić. I odakle si ti? Iz Varvarina. Iz Varvarina? Očekaj, i ti si iz Varvarina? Da. Znači, pored Morave su najbolji karateci, je li tako? Da. A zašto? Pa ne znam. Kakav vam je klub? Kako se zove? Karate klub Temnić. Temnić, je li? Da. Trenere imate dobre? Da. Takmičare isto? Da. Koliko vas je u klubu? Pa 15 do 20 sigurno. Je li više dečaka ili devojčica? Devojčica. Devojčica, zašto?
Pa ne znam. Da budete jače, da ih pobedite, da. Ako bude trebalo, ne daj Bože, jel? Dobro, a ti se takmičiš u? Katama. Isto u katama? Da. Ste žive i zdrave, pa da pobedite obe danas. Hvala. Hvala. Kako ime? Mila Bogdanović. Na kraju, jedan stisak ruke odlučio je sve. Predstavljamo Đorđa Stanisavljevića, člana karate kluba Knez Lazar, nosioca crnog pojasa prvi dan. Evo, takmičenje samo što nije počelo. Ti si član karate kluba Knez Lazar i šta za vas znači ovo takmičenje? Nama je ovo takmičenje mnogo bitno zato što nam je prvo takmičenje. I... Ti se takmičiš danas? Ja se ne takmičim, ali pomažem. Redar sam. Redar. I to da, sa crnim pojasom? Pa da. Je li bilo naporno steći taj pojas? Pa jeste, evo već 12 godina. 12 godina, da, da. Koji si dan crnog pojasa? Prvi. Prvi dan, ima 7, jel? Da. I kad ćemo dobro, kad ćemo da dođemo do tog najvišeg nivoa? Ti ima dosta. A šta je ima tebe kao klinca već 12 godina opredelilo se baviš karate? Pa ja sam krenuo od 7. godine, tako da došao sam da vidim, svidjelo mi se i ostao sam tu. Zaljubio sam se u taj sport. Svaka čast, evo vidim ima dosta mladih. I oni gledaju, sad si ti njima neki uzor, jel? Pa da. Sigurno. I pokazuješ im sve ove karte i borbe i sve što treba. Pa da, ja sam tu uz trenere i pomažem im na treningu uglavnom, ja ih učim. Dobro, jesi ti zdraviš sa njima? Da. A šta kažu, kad im pružiš ruku? Pa isto kao vi. Isto kao ja. Svaka čast i da danas bude dobra organizacija, da osvojite puno medalja, kao i nadamo uvek što se radite, jel tako? I da iz Ćuprije ode lep glas u sve to. Organizaciju karate klubu Knez Lazar.